Odo u WC, dok ti nisi zauzeo svojom protezom. Ajde, popišaj si za mene. Ko diro našu bebiću? Da bilo sunce naše. Nemoj da dolaziš ni slučajno. Ulazi. Budala. Ma ne mere biti. Ko zaključan prišide? A mora da je neki mađioničar. E, našla Milja posao. E, mogla i sam naći. Neka me momiđe. Pa ljubav, ja nisam mogao da zamislim da ima neko ko ne voli etno muziku i mladu Janjer. Nikad me niko nije tako ponizio. Aha, Milo, pa je ja ovako staro i gledam. Ma jok, eto te ko Suzana Mančić. Hoćete da ovaj razgovor nastavi kod mene u stanu? Ne izmeće, uzme me. Nemoj sad da te pile uzmem, djeca spavaju. Pa neka spavaju. A kupi to odmah, dobijati kovac. Super češaj za brkove.